Da. Da se uvedu Dakica i Dejan da se pomire i Marijana Zonić da je car iz jebe kad se posvađa s Alex. Gde si drugarice, sedi. Ajde, mi ćemo jedan na trenu upčanom vrpcom, ajde na pušenje. Ne mogu. Ne možeš. Ti ćeš da prestaneš da pušeš. Ovi beba čale bacio majicu isto ko Milja Haljinu. Drži Melu Hilo ovako. Dođi kod mene. Ali, Alex, pošto ona kaže da sam ja tebe... Šta, kako si rekla? Da je folirant. Jel ti rekao iskreno jesam. Da te pitam, jel ti rekao ostani kući, evo imamo pare, otvorit ćemo nešto, ne. Zajedno ću da repa, naravno da ne. To je njegova greška, to nikada ne bi pustio, pošto nisam pustio nju duđe sam. A drugo, pošto je rekla da sam folirant, šta sam ti ja rekao pre neki dan, kad sam primetio prvi sve i kad sam ti rekao, da si to sad ti, jel tako bilo? Da. E. Mnogo si pametan. Naravno, zato što je pre toga pravila... Zato što je pre toga pravila budala. Ali mi nismo pametni za sebe. Da ti se desi nešto, oni će ti zvati njega, on će ti ući u realiti. I opet moraš kolegom da se svađaš. I onda će se to... Kaže, skinuo je sliku tvoju, znaš? Sad radi onaj vajar s tatu. U prirodnoj veličini stavit će je na sredu. Neće više sa slikom, kaže. To si pravo, Miljana, ja sam mogla ovdje da, razumeš, još 6 mjeseci da budem gospođa, da isto funkcioniš u kojoj sam funkcionisala do sada. Mogla je. Mogla je. Mogla je. A mogla sam, veruj mi. Nisi mogla. Izađem, uzmem 50.000 još i da mi boli dupe. Da je folirant, mogla je. Da sam folirant, mogla sam to da uradim. Nisi mogla da izdravim. Nego si mogla u sledeću sezonu da uđe da se muči 4 mjeseca. Bolje da uđeš i u sledeću sezonu da se muči 4 mjeseca nego da radiš što ti srce neće. Da bi osvojio 50.000 evra, kad odbiješ porez na to, dobiješ 42-41. Daj, molim te. Ili da glumeš paćenika ovde, pobednici, evo. Da vidimo, osim Dejana, dobro, koja je bio žrtva, ostavila ga žena i ostalo. Ko su nam pobednici realitija, ko? Ja. Dobro, osim. Luna. Iva Grgurić, Nadica Zeljković, daj molim te. O čemu mi pričamo, Dalila druga bila? Dalilu si ti napravio na drugu, ti. Jer ona, kako je ostavila muža, bila je osuđena. A ti si radio pogrešne stvari i ti si od nje napravio žrtvu. U svađama, od najvećeg... Da, da, pa ona je vidjela to i to je forsirala. Da ju bar ja malo saperem. Ja sam ju sapravo, oh, oh. Ti si Dalilo dovoljno. A ja da sam ju pustio, još bi jebao i Anđelo na kraju. Ovdje u realitiju. Razumiješ? Meni je rekla ova žena vani. A jako bliska. Kaže, samo ju pusti, samo kad prekineš ćeš vidjeti. Op, jedan dečko. Kad si ti u pitanju? Pa drugi dečko, pa kombinacija, pa Crna Gora, pa ona bi prošle godine ovdje bila s Anđelom, pa da je tio Karić, bila bi s Karićem, pa s ovim poslom. Takva je. Takva je. A ja budala, ne, nisam ju dao i još... Tebi je radio ego. Je vređao, da. Još me ona drkala, drkala me po psihi, a meni psiha otišla totalno u kurac i ja onda bio prema njoj svakakav. Slušaj, neko je rekao, ja ne bih žalila pare za dvoje, troje učesnika realitija. Ja bih tebi dala honorar 300.000 eura. Ma ti bi, ali oni ne bi. Oni bi gledali da kad nešto ponudim i pitam, da kažu da mi manje daju. Da me kazne 6.000 za 2 televizora i tako dalje. I ja sam kažena u prethodnoj sezoni mnogo. Da svako dobije više od mene. A tvoj drug? Oni što pričaju, meni dobiju više od mene. Tvoj drug je htio da pozove da pita da nisu pogrešili. A ima isti honorar kao ja. Zamisli, ja posla toliko godina realitija bez jedne kazne. Tvoj drug zove. A nema, ima. A sve je to Miljana... Ne, sad. To pa to. Kunem ti se. Toliko je ti imaš? Toliko ja. Daj mi jedne. Nemo zajebavati. Da. I ti toliko. Da, ja sam to napravila. Neću. Ja sam to napravila kad sam izašla. I onda normalno kad uđeš na toliko nećeš sledeće sezone manje da dobiješ nego... Da.
A mene baš briga. Nek zaradi. Nek zaradi. Danas sedi tu, nimalo poštovanja priča sa Nitom. Kako će Čestin se zove, kako će sin da ima se zove, ni obzira, ni srama, ni blama nema. A zna koliko sam ga volila i da to teško, teško je zaslušati, bez obzira za stare dane, nebitno, ne kažem sad. Najprodavaniji singl u Americi svih vremena, I've been home from Christmas. Isto ko što je bebici teško da sluša, jel'no? Da mu oni ovako nešto te kaže. Prevoziša je tačka. A tako mi treba kad sam budala. Neće tačka više pravi budala od sebe. Ko ona? Kad je neko ko kvalitet u životu, bit će celog života. Možda mu daš para koliko hoćeš. Taj niti će stan da kupi, niti će auto da kupi, niti će da se obezvedi. Kako je dobro tako otišlo? Verujem ti. To je istina. A ja sam kuću napravila, pa ću sad sprata da dignem. Pa ću da otvoram neki salončić i uvek ću da imam. Ali će bebica raditi u salonu? Neće. Iako mi se ponudi realiti, ući ću opet. Da kupim i Željku jedan stan i Bog da me vidi. Dobro, daće pola za stan tata, sigurno. Aha. Daće. E, moja kulička. Nije lako nama. Svi misle da je nama lako. Nije. A nama nimalo lako. Svi misle, mi se tu sprdamo. Mene pitaju ljudi vani, jel oni vama kažu što da... I mene pitaju. Jel dobiješ ti, svi, dobiješ pare kad se s nekim smuvaš kao neku ribu, budeš neki... Mene sramota pa im kažem, tuče, rekao to je deo scenarija, pravimo šovu, sramota da kažem da sam luda. Kad me pitao što si bila bebicu, ja kažem šovu sam pravila, to tako mora. Jer je, oni znamo, znamo sine. Najgore što nam ništa ne kažu, mi najveće budale. I spadamo. Joj, Miko. Da bar neko ima da me posavjetuje. Znaš, imam onaj osjećaj, to baš pričam njemu malo pre. Kao da sanjam ovo. Znaš, kao da se stvarno ne dešava. Kao da se prvi put vidite, kao ono, sećaš ti imala crnu kosu. Da te kosu. Probudi Miljana sad, jedan šamar, bebice. Ne, bebice, to tebi možemo pomenuti. Sećaš ti imala crnu kosu, on ušao. Ma ne, ne, kao da sanjam sve ovo. Nekoj, ovde na prozoru se. Sećaš svih scena. Ma ne ovako. Baš ja dugu kosu. Ne, rekao ti se. I da ti sediš baš pored Filipa. Ma ne vjerujem što smo im dešao. Kako... To su neka nečista posla, verujte meni. Dalila radi ovu... Magiju. Moraš ideš kod Hramulića. Dakice. Majke mi, ovo su neka nečista posla. Dakica je Nina zakuvala čorbu. Moraš ideš kod Hramulića. Stara njena. Kaj Hramulić? Što? Još, slušaj šta mi se sinoć desi. Ovako sedim. Pukne mi narukvica, to jest pukne mi privezak koji sam dobila za dan zaljubljenih prošle godine. Kako? Samo od sebe, neću. Sam? Samo od sebe, hoćeš mi će ovo? Samo od sebe, da. Profesor Mić. Miću, ja sam baš sve uprskala, a? Ti nisi imala sad uprskala, ja sam govorio... I ljeto sam ti rekao, sam svi dejati Dejan, i rekao sam ti i ovdje kad ste bili, da je to veza koju vi ne primjećujete, na kojem osnovu je napravljena. Nije to veza, vi ste našli negdje u klubu, grad, veza našli nađena ovdje iz neke potrebe da bude s njim tu, da je to. Ne se želi nego neka potreba s nekim koji u tešnoj situaciji, ona se rodi ljubav. Nije to težina. Sama rečenca, kopaj ti sebi, ja sebi, je jasno ko dan što je čovjek rekao. Ako imaš mozga u glavi. A znam. Ne se ne trašimo, draga smo, ali nije to, to. I onda je rekao, ajmo, dajemo šansu da vidimo, da ste šansu, nije to, to je ne znam što, neki raz da bilo šta. Dva. Stavno se odnabijali. Da se nego prive sad, da imaš fanove za sam samo zbog njega, da se tu zbog njegove nagrade, sve što god se. Da idem s tobom, a? Odgovor se prvi, dva mjesta od toga godina, da se odfališ njemu, da foliraš u dečka, da se odfališ, isti ti, sve to govori. Da.